Za Vladicu Stankovića iz Vladičinog Hana nema ko ne zna. Po profesiji vatrogasac spasilac, ali ga ljudi ne zovu zbog vatre u pomoć, već zbog nečeg sasvim drugog. Vladica je profesionalni hvatač zmija i nema grada gde nije bio i pritekao u pomoć ljudima koji su ga zvali da uhvati zmiju. Pa evo, po prijavi građana, odnosno firme koje jedinstvo prevoz iz Vranja, prijavljeni su da zmija je nađena u objektu gde su tu i bili majstori i onda sam ja na toj intervenciji izašao i onda smo videli šta je, o čemu se radi. Znači, ovo je stepski smuk, znači neotrovna zmija koja se najčešće nalazi u intervencijama i onda sam došao, uhvatio je i onda kad se uhvati zmija, vraća se direktno u prirodno stanište. Ljude uhvati strah u susretu sa zmijom, a one se zavuku i na mesta gde se najmanje nadamo. Pa eto, mene, ja sam tu koji hvata zmije, ljudi taj strah i zbog toga idem u kućama, u autu, u motoru ovih zamrzivača, raznoraznih intervencija bilo, ja sam ne mogu se da pohvatam gde sam bio. Pošto smo mi slabi sa tim u Srbiji, nemamo za tih intervencija što se tiče hvatanja zmije u urbane sredine i vratio se na stanište, ja sam taj koji neko ovako je naj u celoj Srbiji da hvata zmije i vraća u prirodno stanište. Jeste imali neku neobičnu intervenciju? Većinom su, da kažemo, jedno 80% neobičnih intervencija. Bilo je tu nekih u fasadi i bilo je u autu, pa onda u mašina za šivenje, u skuteru, u krevetac od deteta, i to je bilo. Tako da raznorazni su tih intervencija i zanimljivosti, pa onda tu bude razbivanje. Ja sam neko ko radi baš onako, da ne kažem da se hvalim sad u profesionalno, ali dođi do razbivanja i do rušenja i do da dođeš, jel, taj strah od ljudi je nevjerovatan. Od 100% intervencije koje se dese, nekih do 5%, 3 do 5% budu otrovnih zmija, a ostale sve neotrovnih zmija. Ali vidite, kod ljudi je to problem što svi smatruju da su sve zmije otrovne. E, zbog toga i taj strah i neznanje, pa zbog ljudi tako i reaguju. Što je to nešto prirodno. Dešava se da se ljudi uspaniče, pa Vladica mora da smiruje situaciju. Panika i strah je najveći problem kod ljudi i ja pre svega najviše mi najveći problem je kad ne uhvatim zmiju gde me ljudi prijavili, desi se puno slučajeva da zmija bude tu pa onda izađe i onda ja ne uhvatim. E, to je najveći problem kako objasniti to ljudima. Ima situaciju gde i hoće da izađe iz kuće, da se skloni, da pobegne, prosto ne želi tu da sedi. Onda ja moram detaljno da sa njima razgovaram i tu potraje i malo duže, da bi smanjio taj strah i da budu sigurni. To se desilo, na primjer, u Sokoj banji kod jedne gospođe, gde sam ja pokušao prvo telefonom da objasnim kod nju u stan da tu nije problem, nije tu zmija, sve. Ja sam morao da odem kod nje, da razgovaram, da pregledam stan i da je uverim u tome psihički, znači deluješ malo i na um, da sve to smanjiš tu tenziju i strah. Žena pila bensadine, vromac za pame, skoro nedelju dana od straha i ne sme da pusti unučiće. I onda sam morao da delujem na taj način da bi to smanjio. Normalno, posle jedno pola sata do 40 minuta razgovora je sve prošlo kako treba. Gospođa je najnormalnije pozvala svoje komšike i ostalo i one su pile kafu sa mnom i ja sam posle otišao. Tu je veliki problem, taj strah, što kažem ja. Vladica je vrsni poznavalac ovih gmizavaca, pa često drži predavanja u školama. Ovo je neotrovna zmija, kao što sam rekao, i stepski smuk. Mi imamo 7 tih neotrovnih zmija: stepski smuk, šumski smuk,
Eskulapov smuk, četvoroplugasti smuk, šilac, to su četvoroplugasti smuk i šilac su dve jedinstvene zmije koje se nalaze u dolini Prokorčinskog. Imamo dve vrste zmija koje su vodenih, znači ribarica i belouška. Smukulja je jedna od zmija koje se slična otrovnim zmija, gde kao što je šarka. Šta je razlika između njih? Vidite, kod njega je pre svega dužina. Otrovne zmije nisu velike. One mogu da narastu, neki postupci imaju i do jednog metra koji mogu da budu, ali su, znači, to su retki primjerci. Najčešće bude do 80 cm, to su ozbiljni primjerci. Šarka bude do 60 cm, a planinski šargan kao te tri vrste zmija, otrovnica, one još manja, ali to retko se nalazi na to. Šta se radi? Vidi, razlike u tome što prvo, oči su okrugle kod neotrovnih zmija. Drugo, kod otrovnih zmija oči su vertikalni mačkolikasti. Znači, to je jedno, drugo, šare su drugačije. Kod njega vidite kako je kod nje, jednake su i od ozdo su uvek ili žutkaste ili bele boje. A kod poskoka, na primjer, imamo te romboide, cik-cak, rog na glavi, trouglasta glava, kratko telo, stepasta, široka, ali tu imamo i šarka, na primjer, to je kod poskoka. Kod šarke, na primjer, imamo i crnu šarku, nisu sve šarke, šarene, nego imamo i mužjaka šarke koji je skroz crn, znači samo ima tu neke male beline, ali to se retko sreće, to malo na... Šarke se nalaze na većoj nadmorskoj visini, iznad 600 metara pa naviše. Ali puno ljudi mešaju šarku i smukulju zato što ima puno sličnosti. U stvari, to je greška, to je neotrovna zmija i ljudi to puno mešaju. Odlaskom u prirodu moguće i susret sa zmijama, pa je preporuka da ih ne diramo jer one neće napasti osim ako se ne osete ugroženim. Najbolje je kad se čovjek skloni. Same te vibracije i dešavanja kad je negde, one zmije se sklanjaju. Najbolje je da se čovjek skloni i ako čuje neko šištanje, evo kad, naprimjer, kod njega, kod nje sad, generalno kad bi počeo da je dodirao, on bi počeo da šišće. Znači, to se čuje ovako šš. Zbog čega? Zato što ona svog predatora upozorava da je ugrožena i da treba da se skloniš, da je ne ugrožavaš. I to je, mi smo kod njih ili predator ili hrana. I to je nešto tako u prirodi napravljeno, tako da treba čovjek samo da najbolje da se skloni, ako čuje nešto tako da pogleda kod sebe, da vidi da nije nešto blizu, a da ne primećuje kad se kreće negde u prirodi ili u gradu. I ako vidite da ona šikće, da se podiže, da počinje, ona svoga predatora zastrašuje, pravi taj svoj neki odbrambeni stav. Znači, normalno sklonite se, nemate potrebe da dodirujete. Kad se desi u stetima ruku, desi se ujed otrovnice, znači to su dve tačke razmjera od 8 do 1 cm između zuba i ubrizga se otrov. Kad se ubrizga otrov, šta treba? Tad je problem da čovjek bude stabilniji, znači da ne bude tu neke velike panike, straha. I onda ti obratiš pažnju na to što nabiješ neki strah o sebe i paniku, a ne obratiš pažnju šta trebaš prvo poći. U tom trenutku, u toj sekundi, deliću sekunde, morate istiskivati kao kod bubuljice. Što jače, što jače, znači istiskati. Ako ste blizu neke ustanove, ne treba da se radi podveska. Ali ja sam s neke strane, kad ljudi ode u nešto daleko, znači mnogo dalje od prve zdravstvene ustanove, planinar bude sam i ode negde i uzme tu podvesku, odradi, šta treba najviše da se radi? Da se javi nekome telefon, svoja lokacija. Kada odradiš svoju prvu pomoć, znači odradio si, javljaš se, znači da ne bude veliki napori, da trčiš, da se naprežeš se i sve to. Treba budeš malo stabilniji, unosi se više tečnosti, ne unosi se alkohol na nijedan način. Ako bude nekog potoka kad ste negde daleko ili reka, dobro je da se razladi ruka, mobilizacija da se odradi i kad se odradi mobilizacija, polako se kreće i neko da dođe kod tebe. Ako ste poprilično udaljeni, što brže u zdravstvenoj ustanovi da se javite i onda se lekari znaju svoj posao, kako će to da odrade i da deluju na taj način.
isisavanje, ne iz razloga, zato što je to sav krv, otrov koji budete isisavali, koji se povuče, znači ako su vam zubi kvarni ili imate neko krvarenje u se, direktno taj otrov ulazi u nervni sistem i onda može da napravite veliki problem. Hvatanjem zmija Vladica je počeo sasvim slučajno da se bavi. Iz straha i prvobitnog neznanja ubio je davno zmiju. Istovremeno mu se je dogodio nemili slučaj u porodici, pa je Vladica to shvatio kao neko upozorenje i od tada je počeo da proučava i hvata bezbedno zmije. Jednom pre, da kažemo, 20 godina, bio sam na selu i tamo kao žene, one uvek vrište i zbog toga što je plašite zmija. Ja sam ubio tu zmiju, moja žena je bila bila je trudna sa prvim detetom i šta se desilo? Posle toga smo imali van materično i ja sam stvorio neku želju da i zbog toga mi se to došlo u glavi, da zbog toga što sam je ubio, desilo se to i onda sam krenuo polako da učim, da ih hvatam, svako ko me zove izađe na intervenciju i onda je i ta ljubav i želja počela prema zmijama. I eto, što kažem, ja mi se uvek šalimo, ja imam te pege po meni šare, tako da i one su šarene pa se uklapamo. I eto, to je neka, tako je počelo. Normalno, preko Zavoda za zaštitu prirode sa njima imam odličnu saradnju, dobio sam sertifikat za hvatanje zmije i vraćanje u prirodno stanište. Naučio puno i zbog toga i držim te edukacije dece i građanstva na temu zmije Srbije i sa Zavodom za zaštitu prirode, a i ja samostalno. Svaku zmiju koju uhvati, vrati je u njeno prirodno stanište. Sad ću ja tu da je pustim, pošto malo moram višlje. Vidiš koliko je hladno i koliko je, ali vidiš kako ona će polako. Nadam se da će da... Vidiš da se, da. Vraća se ona nekaj. Eto, sad će ona tu da se povuče, da si nađe svoje mesto. Da začinimo priču na samom kraju. Vladica je pronašao na ulici i udomio loptastog pitona, Đoleta, koga drži u akvarijumu u kući. Pored njega je i akvarijum sa još jednim pitonom koji, kada smo snimali, nije bio baš druželjubiv.